ustaj, živi, bori se, ne kloni. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan poštovani gledaoci, ovo je emisija Intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Dragan Jovanović, književnik, novinar i kolumnista NIN-a. Gospodine Jovanoviću, hvala vam puno što ste naš gost. Hvala što ste me zvali. Kako biste vi na početku komentarisali ovo što se dešava sada, ponovo ova neka medijska ratna situacija kod nas, gde se, na primer, govori da jedan poslanik poziva na ubistvo premijerke, onda od strane vlasti dolaze komentari kako, eto, tog poslanika treba uhapsiti i tako dalje. Ovo, to ću veoma rado komentarisati. Ovo, i naravno, ovo, branit ću poslanika Đoga, Noga, ovo, čak i od njegovog šefa, ovoga... Boška. Boška, jel da? Koji je meni beskreno simpatičan. Boško mi je najsimpatičniji u celoj toj ekipi. Vidao sam ih u petak, su bili u Nišu, cela ta grupa za reformu. On mi onako, najviše mi ga vata oko, što kažu seljaci. Ali malo me, nije me razočarao, ali malo mi je zasmetalo što on sad Noga hoće da stavili pod partijski disciplinski postupak. Znači, pritisak je bio toliko jak da čak i Boško, koji je dečko ovako ne da na sebe, čak je i on, mislim, delimično popustio pod tim pritiskom i stavio ga je, jel da, na disciplinsku odgovornost. Igrom slučaja, imao sam slučaj da sam ja rekao da Žarka Obradovića, ministra prosvete. Iz SPS-a. Da. Da ga treba obesiti na sred Terazija. Baš sam tako isto rekao kao što je rekao i Nogo. Zašto sam to rekao? Zato što je bilo to u oči neke mature i on se obratio preko Radio Beograda klincima i rekao: deco, pišite i malo i veliko slovo, nije važno, neće vam se to uzimati za zlo. Možete čak da mešate ćirilicu i latinicu. Ja kad sam to čuo, meni stao mozak. Ajde ovo malo slovo, veliko slovo, to i ja kad, pošto sam nevešt u tome, ne znam da nađem veliko slovo baš kad šaljem SMS poruke. Ali mešati latinicu i ćirilicu, to je već zločin. I to je za mene kulturocid. I ja sam isprovociran time, u mojoj kolumni u NIN-u napisao da ga zbog toga treba obesiti na sred Terazija. Naravno, pozvan sam u Belopalanačku policijsku stanicu da dam izjavu po nalogu javnog tužioca. Ja sam veoma rado se odazvao pozivu, sišao dole i ja sam to ovako objasnio. Koliko puta majka u toku dana kaže svom detetu: ubiću te, obesiću te, šta je znam. Pa da li mislite da ta majka to stvarno misli? Ali to je ušlo u naš svakodnevni žargon, te tako stroge reči koje naravno onda samim tim gube na težini i one se ozbiljno izgovaraju kad ste u nekom afektu. Ja mogu da razumem poslanika Noga da je bio u afektu kad je čuo za to da se u Dublinu nešto, šta ja znam, potpisuje. Mada su nam posle objasnili da naš potpis tu ne igra nikakvu ulogu. Ali dobro, čovek je to čuo i u afektu je rekao šta je rekao. Da vam kažem, javni tužilac je rekao u mom slučaju da nema, kad sam mu ja objasnio ovo sa majkom i besnom mamom u afektu, on je rekao da on ne vidi elemenata za krivično gonjenje moje. Onda je ministar Obradović, jel da, podnao privatnu tužbu protiv mene. Ja sam sa Suve planine morao, jel da, dolazim u Palatu pravde. Mislim, nije mi prvina, imam 17-0 na sudu,
Uspešno od mene samo Brkić iz tabloida. I ja sam došao na sud, jel da? I jedna mlada sudinica, tako, jel da, vrckava sva, Bog zna kako, ona mene pita zašto sam to rekao, da li se osjećam krivim. Ja kažem, gospođo, ako je javni tužilac rekao da nema osnova za pokretanje krivičnog postupka protiv mene, što sam rekao da ga treba obesiti na sred Terazija, čovek je za toliko bio razuman da je shvatio moje objašnjenje, ja ne znam zašto sam ja ovde u Palati pravde i šta, uopšte, o čemu mi raspravljamo ako je javni tužilac već rekao to. Tako da je Boško Srđan Nogo. Žarko Obradović izgubio i po privatnoj tužbi spor. Ja mislim da je ovo što je ovaj čovek rekao šta je rekao, da se to odmah stavilo u funkciju ove dnevne politike, ne samo iz vrhova vlasti, nego i opozicija, jel da, demokratska, mislim, stavio sam, jel da, znake, napada čoveka. Čak i mislim da je Saša Janković otišao najdalje, pa je rekao da je to, iza toga stoji otvoreni, prikriveni fašizam, rasizam i la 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 la. Što mislim da i Saša Janković isto kao i Vučić hoće da ušićari neki politički poen od jedne izjave koja jeste na prvi pogled spektakularna, ali koja je samo jedna izjava u afektu. I ja mislim, ako je pravde, a valjda još jeste, da će mnogo, ako ga izvedu pred sud, neće mu biti izrečena nikakva presuda. I pozivam Boška, koga znam već 15 godina, objavljivao sam njegove tekstove u Ninu kad je to bila jeres, jel da? Pozivam Boška da se mane i tog disciplinskog postupka protiv noga. Toliko to. A šta nam možete reći o još nekim izjavama, na primer, kada predsednik Srbije ode na Gazivode, pa onda Hašim Tači ode na Gazivode, čije su te Gazivode uopšte? A pritom imamo izjavu američkog ambasadora ovde u Beogradu, ispred samog, dakle, često i predsednika ili premijerke ili nekih članova vlade, da je Kosovo suverena država. Pa vidite, ajde da manemo i Tačija i Vučića, mog Aleka, kako ga ja od Milošta jel da zovem, u mojim kolumnama svake nedelje, ali po meni, ako je Srbija iole ozbiljna država, a ja još pokušavam da je kao takvu doživljavam, onda bi Scott, mada... Kako se kaže, Scott ili Scott? Ja mislim da je on ipak Scott, ali pošto to budi razne asocijacije, onda su se, jel da, lingvisti dogovorili da je Scott. Neka i Scott, on je za mene Scott. Da je ovo iole ozbiljna država, on, Scott ili Scott, jel da, bi po meni trebalo da bude proglašen za personu non gratu i bude ispraćen, proteran iz Srbije. Ja znam da ovo što sam ja sad izgovorio, da to za vrh vlasti pa i za mog Aleka, da je to nešto skaradno i nepojmljivo. Ali, ja garantujem, ja bi se kladio da kad bi se Scott proterao, da se ništa ne bi desilo. Donaldu Trumpu bi samo pala donja vilica zbog te srpske drskosti i ja ne znam šta bi Trump preduzeo. To me baš živo interesuje pored naše, jel da, Melanije, koja ga drži na kratkoj uzdi kao pudlicu,
jer su ga u Moskvi Putin i ekipa snimili, opodmetnuli su mu operativku u hotelu, tako da je on talac Moskve i talac Melanije. Znači, Trump bi samo mogao to da gleda zabezeknuto i ja se kladim da ništa ne bi preduzeo. Šta, opet će da šta, da nam pošalju u milosrdnog anđela? Pa taj film smo gledali. Šta će da urade? Pa tvitovat će. E pa neka tvituju. Samo treba stisnuti malo mudašca ili jajašca, kako je, koji je termin ovako prihvatljiviji, i to uraditi. Tako će Srbija početi da se uspravlja kao država. Ma možeš da budeš 100 puta američki ambasador. Ne smeš to da kažeš u Nemanjinoj 11. I tačka. I ja, naravno, ne očekujem da će moj Alek da stisne petlju da to uradi, da protera Skota, ali evo, ja sam čak dobronameran i čak i prema njemu. Neka bude malo lukaviji, pa neka Skot ostane ovde, ali treba ga držati u nekoj vrsti kućnog pritvora, mislim, uslovno rečeno, ne zvati ga na prijeme, nikakve diplomatske protokolarne počasti mu ne ukazivati, neka sedi tu u Beogradu, neka ide na Adu Ciganu da igra golf, ili šta ja znam šta mu je već hobi, ali ja bi ga, ako neću da ga proteram, ja bi ga potpuno izolovao iz javnog, to jest političkog života Srbije. A ne on nešto zine i sve televizije jure, šta je rekao Skot? Ma ko je bre Skot? Da li neko pita srpskog ambasadora u Vašingtonu za bilo, da li on ima prilike da vidi Trumpa, sem na televiziji? U diplomatiji postoji reciprocitet. Ne može, ja sam Amerika, ti si Srbija, pa je sad to... Ne, reciprocitet to ne poznaje. Mene je posebno uvredilo, mene je bilo žao mog Aleka, on prima, kad beše, pre neki dan, nekoga koga, ne znam ni kako se zove, samo znam da je zamenik pomoćnika državnog sekretara. Pa ko je bre onda ti kao šef države primaš pomoćnika, zamenika državnog sekretara? To je takvo samoponižavanje za koje ja stvarno nemam reći. A šta mislite, da li bi možda ipak Srbija prošla kao za vreme Miloševića, kad je on tako Cimermana otkačio? Ne, znate šta, on je tačno, poznavao sam i tog dečaka, znao sam ih sve, i njega, i Đinđića, i znam kad je Šešelj došao u studentski, Vuk došao u studentski grad, znam kad je Šešelj zakoračio po ovaj. I moram da priznam da bi tu vrstu drskosti, ma šta omislili o njemu, imao samo Šešelj. Ne vidim nikoga drugog ko bi to smeo da uradi. A ja mislim da nas ne bi, ne mogu dva puta nas bombarduju. Ja sam odrastao na Novom Beogradu, ja sam rođen, do 6. meseca sam bio kod mame u stomaku u Šilerovoj u Zemlji. Tako da ja sebe smatram Zemuncem. I ja sam odrastao u tom zemunsko-novobeogradskom miljeu, manje više svi moji ondašnji su učitelji. Ali od njih sam naučio jedno životno geslo koga se držim. Pokojni Pera Jelušić i Žor Stanković, legende novobeogradske, Pera mi je jednom rekao, kad sam već počeo da petljam sa atomskim centralama i kad sam imao na vratu i CIA i Westinghouse i ona, kaže, Orle, mogu da te ubiju samo jednom, ne mogu dva puta. Kad to propustite kroz uši i kroz mozak, onda ste vi mnogo jak čovjek, kad shvatite tu poruku. Znači, mislim da ne bi bilo ponovo milosrdnog anđela, kažem vam, ne bi bilo ničega. Eventualno, znate što je bi bilo, a što se polako već nagoveštava, da se vojska, ova, kako se zove,
Da se formira vojska? Sa, ne, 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 da se povlači sa Kosova ove američke... KFOR, da. KFOR, ovi, da se oni polako povlače. Što meni, znate šta znači? Da je i tom Trumpu, da su Šiptari došli do ovde i da će on lepo da skloni ove svoje američke, proameričke ove, vojne snage sa Kosova, uključiće daljinac i gledaće onako s uživanjem kao da gleda NBA ovaj derbi, kako se Srbi i Šiptari mlate ovaj, na Kosovu. Naravno, to bi bila potpuno neravnopravna ovaj, utakmica, jer bi Šiptari prošli kao, kao crvena zvezda sa Saint-Germainom. I ovaj, ja taj scenario preočekujem nego nekog novog milosrdnog anđela. Ali, s druge strane, neko govori da oni neće da se povuku sa Kosmeta dok ta vojska koju formiraju sada, kosovska, dok ne postane neki, ajde kažem, pridruženi član NATO-a. Ne, ovaj, ja mislim da će, Amerikanci su ovaj, isto podli, od njih su podli samo Englezi, ovaj, da će oni njih da puste da oni to formiraju i da se sklone. I da ih neće primiti u NATO i kaže, ajde dečaci, kad ste toliko ovaj, jaki, ajde. A ja sam ovaj, u 4. februara kod vas rekao, sad ću samo da ponovim, da je ovaj, pre mene to rekao i Lazanski, koga ja, Bog zna kako, uvažavam, iako je jel da prišao tamo gde je prišao, ali on je bez sumnje nas ovaj, najpouzdaniji vojni analitičar, i on je rekao da je Kosovo posao 2 sata. Ja sam digao na 3 sata. Ajde da ovi malo iz nekih nepredviđenih razloga nam bude trebalo 3 sata. To je problem Kosova i kosovske države. Ako to neće da uradi ovaj državni vrh, pa naći će se neko ko je spreman da uradi taj, ovaj, da obavi taj posao. Ja sam takođe pričao, ne samo kod vas, nego čak i na N1, kad su bili prvi protesti sindikata i policije ispred Nemanjine, kad se, Boga mi, skupilo možda 15 pa i 20 hiljada ljudi, i kad su me pitali šta je za mene tu rešenje, ja sam rekao APIS. I mislio sam da će N1 da me tu cvikuje, međutim, oni su me zapitkivali i dalje i onda sam ja lepo objasnio šta mislim pod tim. Znači, da ponovim, bolje plišani državni udar ili puč, zovite to, ko Srba je toga, jel da bilo, ovaj, bolje to bez krvi nego krvavi građanski rat u koji srljamo. Ovo. Ako ova vlast ovaj, ne kapira ovo što ja pričam, i ne samo ja, i pričaju ljudi koji su mnogo pozvani od mene, ali ne za Balkan Infotop, nego u svojim kabinetima, ovaj, a ja u te razgovore, evo da kažem, nemam uvida, ali ovaj, jednostavno imam mozak, imam informacije i ukrštam podatke. Tako radi i CIA. To je njen glavni strateški, glavna strategija je ukrštanje podataka. A ovo, mikrofon i ovo, James Bond, ovo, ono, to je više za Hollywood. Elem, ja mislim da ako ova vlast nije spremna za to, ona mora da se skloni. Naravno, najbolje bi bilo da se skloni milom, ako bi bilo i silom isto, to ne bi bila neka velika galama. Sada vam kažem, ispašće da sam ja sad tu, ne bi se iznenadio da me krenu kao noga i mene da prozivaju da sam Ljotićeva, srpski fašista ili šta ja znam šta. Ove, ja sam anarhista. Anarhista Tolstojevog tipa. Nadam se da to ne moram da objašnjam šta znači za učeniju publiku, ova koja nije učena, neka malo šamara enciklopedije i neka malo čita knjige, a ne samo da zeva po Pinku i Happy-u. Znači, ja sam anarhista. Anarhisti su po pravilu državni neprijatelji za sve režime.
Tako da bi ja bio državni neprijatelj i za tu nastupajuću diktaturu za koju se, evo, pred vama zalažem. Ali ja ne mislim da sam ja najvažniji Srbin u Srbiji. I ako treba da se kola slome i na meni, pa neka se slome. Ali ja gledam malo, pokušavam da gledam malo više, reći ću državotvorno, što je smešno da jedan anarhista govori o državotvorstvu. A ima i takvi država. Da, ja u ovom trenutku gledam šta je najbolje za državu, makar ja stradao među prvima u toj diktaturi. Ali za nam nije dosta tih revolucija? Pa Srbi očigledno to vole. Srbima kad je mirno 20-30 godina, njima valjda dosadno. Mi nećemo sebi da priznamo da mi nismo po definiciji, po genetici demokratski narod. Malo kod nas se, jel da, ubijaju se kraljevi, imali smo i diktature, i da se mi mnogo ne zamajavamo. Demokratija je, jel da, samo kako to demokrate hoće da u trenutku iskrenosti da priznaju, demokratija je samo najmanje zlo u političkom životu. Ali ja ću vas podsjetiti da je, kako je završio Sokrat u Atini, koja je, jel da, kolevka demokratije. Sokrat je osuđen na smrt zato što je trovao mladež. To je zvanično optuž. Znači, Stalin, Hitler, oni nemaju u svojim presudama trovanje mladeži. Oni imaju državni neprijatelj, pljas. A ovaj najmudriji, jel da, čovek, Atine, je osuđen na smrt zato što je govorio o mladini da ne treba da srljaju. Atina se spremala za rat sa Spartom. Atina je napravila oko sebe jedan NATO pakt i misleći te države članice, one će da jurnu na Spartu, a oni će, jel da, Atina će da ostane onako. Sokrat je, naravno, tu nije bila potrebna ni Sokratova pamet, da je video da oni hoće da žrtvuju atinsku omladinu, da gine sa protiv Spartanaca koji su, on kad se rodi, on je ratnik. Tako su vaspitavani, by the way, mislim, to su naši ljudi. Srbi su jako, ali sad da ne ulazim u te digresije, da je na kraju krajeva Crnu Goru zovu srpskom Spartom. To nije neka Njegoševa ili šta ja znam čija metafora. To je jedna genetska istina, ali da se time ne bavimo. Znači, Sokrat je osuđen na smrt zato što je hteo da poštedi atinsku omladinu da ne srlja u rat sa Spartancima, na što su Perikle i ostali, jel da, vatreni atinski govornici zagovarali. E, prema tome, za mene je demokratija crkla samo što se je rodila. Crkla je u Atini, Sokratovom smrću. I nemoj mi da se mnogo zamajavamo, da se vratimo opet na to bešenje kome je nogu pripisano da je to fašizam, rasizam. Pa čekajte, Benita Mussolinija nisu vešali fašisti, i to za noge. I njegovo telo je stajalo na trgu šta ja znam koliko dana i svako se iživljavao na tom izmrcavljivom telu. Na tom telu se nisu iživljavali fašisti, nego komunisti, demokrate i šta ja znam ko je sve tamo još u tome učestvovao. Onda Gadafija, Sadama Huseina nisu ubili fašisti, nisu ih linčovali na najbrutalniji način fašisti, nego su to radili demokrati iz, jel da, američkog kongresa. Prema tome, demokratija je jedna
za mene izlizana priča unazad 2000 godina. Ona je tek danas izlizana. A šta mislite, na primjer, eto, kad ste pomenuli... Samo da kažem, Hitler nije bacio atomske bombe na Hirošimu i Nagasaki. Hitler nije upotrebljavao u Auschwitzu, ali i drugi koji nisu fašisti su u Vijetnamu upotrebljavali hemijsko oružje. Treba da kažem ko su to upotrebljavali. Ili ćemo i to da pripišemo fašistima. Ali ovo kad ste pomenuli demokratiju, na primjer, eto, pominjali ste te neke režime koji su percipirani na zapadu kao diktatorski, a na primjer, za nekog teroristu, eto, na primjer, Bin Laden i dan danas se ne zna. Mislim, govori se da su oni njega ubili i bacili u more. Ma čekajte, ajde da krenemo ovako. Otac Bin Ladena dinastija Bush su imali biznise zajedničke i bili su čak prijatelji, gostovali su jedni kod drugih na rančevima, na, šta ja znam, po šatorima i sve. Bin Laden je, oni su ga, to je isto američki projekat, ali koji su u jednom trenutku otrgao kontroli. Kao što, ne možete vi da ga navijete ko zeca da ono radi za vas, odjednom njemu se otvori sedmo nebo, šta ja znam, seti se Allaha i koji je čuda, i onda se otrgao kontroli i radi šta zna. Drugo, ako govorimo o 11. septembru, pa i to ne može da se pripisuje Bin Laden. Moj brat, nerođeni, je ostao u bliznakinjama. Zašto? Zato što su na posao tog dana nisu došli Jevreji. Oni su obavešteni. Zašto su obavešteni samo Jevreji zaposleni u bliznakinjama? Zašto nisu obavešteni svi zaposleni? E, onda bi se to brzo počelo da se njuška, čekaš, a zašto ovo ono? I došli bismo do toga da je paljevina ili bombardovanje bliznakinja, da je to nešto kao paljevina Rajstaga. Da bismo se obračunali, jel da, sa komunistima koji su bili jaki u Nemačkoj, kad je Hitler došao, izmišljena je paljevina Rajstaga. Ovamo je izmišljeno ovo, da bi se to uvalilo, jel da, Bin Ladenu, ali je uradio to neko drugi umesto Bin Ladena. A da li je uopšte bilo tako, dakle, ti avioni koji su udarili, pa se zgrada urušila na način kao da je planirano rušenje bilo? Ne, zgrada je minirana iznutra. Tako da su avioni bili kao inicijalne kapisle da se taj posao što pre objavi i da bude što dramatičniji, što hollywoodski. I to je urađeno fantastično. To nema zbora. Kažem, jedan moja krv je stradala tamo. Dečko je bio prepametan, bavio se, živo je lepo u Londonu, ali nije hteo da živi pod senkom sestre i zeta, koji su uspešni u Londonu. Otišao je tamo, počeo je da radi dobar biznis i onda je završio gore na 120, ne znam kom spratu. A zašto su samo Jevreji bili upozoreni? Vidim mene. Pa zašto? Pa zato što su oni to uradili. Zato što je to njima odgovaralo da se mržnja, ne samo američka, nego i belosvetska mržnja, da se okrene ka islamu, ka islamitima, i tako dalje, da oni, mislim, teretveno pričam svašta, Hitler je bio Jevrejin po majici. Krupp, koji je njegov glavni sponsor u ratu, je bio Jevrejin. Warburg je bio Jevrejin. Oni su žrtvovali svoje Jevreje u Auschwitzu. Iz istog razloga da bi proizveli veliku mržnju prema nemačkom narodu, koji je, hteli mi to da priznamo ili ne, on je srce Evrope.
E sad, da ne ulazimo u te priče da je nemački narod nastao tako što je proždrao srpski narod do Pomeranije, do Severnog mora. Hitler, kada je pravio biro SS-ovce, kadrove za SS, išao je do četvrtog kolena. Nije išao dalje, ne zato što nije imalo podatak, nego se nailazi na srpski trag. Jer vi vidite, danas su ostali nekim čudom samo lužički Srbi tamo. Gore ono kod Severnog mora zove se Pomeranija. Pitajte Nemca šta znači Pomeranija. A vi i ja imamo odmah asocijaciju šta bi mogla ta reč da znači. To su se Srbi od ozdo, od Rajne i Dunava povlačili gore pred katolicizmom, ne hoteći da prihvate hrišćanstvo, bilo u pravoslavnoj, bilo u katoličkoj verziji, držeći se srpske svastike nepobedivog sunca, arijevskog našeg simbola. Ispomerali su se, pomerali gore i onda su gore uništeni, da nema tragova. Ali svaki grad u Nemačkoj koji se završava na Berg, to je Breg. Ali kažem da ne idemo tako daleko. Bilo da su Nemci su sa srpskim emalgamom srce Evrope. I oni, taj narod je morao da se satanizuje posle drugog svetskog rata i Auschwitz je bio ta vrhunska propaganda kao što su bliznakinje druga vrsta propagande ovo vremene, jel da? Bilo je ipak skoro. Ali da li tačno da je majka Angele Merkel lužička Srpkinja? Ja ne znam, evo to ne znam, ali ne bi me iznenadilo ništa. Ima jedna malo bolesna teorija da je ona ćerka Hitlerova. Od njegove zamrznute sperme i šta ja znam, to ovako malo vuče ka naučnoj fantastici, ali ne znam da li je ona lužička Srpkinja, ali znam da je Fridrih Niče lužički Srbin. Ne ja, to se zna. Svaki pošteni nemački intelektualac će vam to potvrditi. Niče, i o Niče ću na kraju da govorim, samo me posetite kad budem govorio o eutanaziji. Niče je obožavao Wagnera i on je pod njegovim uticajem počeo da komponuje u mladosti. Znate kako se zove njegova prva kompozicija? Serbija. I samo jedan takav ludak, kakav je Niče, je smeo da kaže da je hrišćanski bog mrtav. Samo jedan ludak kome su progovorili srpski arijevski geni je imao petlju to da kaže po cenu nervnog rastrojstva i šta je znam čega sve još. Kažem to, zadržavam pravo da posle pričamo Ničeju. Ali ovo što ste pominjali, dakle, to su ti takozvani slučajevi koji se zove false flag. Da li je to bilo i kod nas isto? Naprimer, Račak se govori da je bio Markale i tako da. Naravno. Mislim, ne treba to uopšte komentarisati. Za Račak znam da je namešten, to mi je Guri pričao pravu verziju, i ne bi sad, pošto je i Guri na nekim potrnicima, ne bi ga izlagao tom riziku, ali Guri je čovek kome ja verujem. Kao što verujem Legi, to su, on je isto novo beogradsko dete kao i Arkan, to su naši kadrovi koji su onako malo bili tvrđeg materijala i malo su izašli iz kontrole, ali to su, ja sam ovu Ninu napisao svoje vremeno kad je Ponoš bio ministar odbrane, da bi ja išao na Kosovo, evo, ja bi i danas išao na Kosovo, ali ne sa ovim generalima, nego išao bi sa Legijom, išao bi sa Arkanom, da je živ. Ja sam tad rekao, sa Ponošem ne, ali sa ovom dvojicom i sa njihovim ekipama da. I u ovim godinama.
mogu da, u vojci sam bio ekspert za mrtvu stražu, imam oko ko šiptarin, čulo su mi se gore na Suvoj planini sva izoštrila, a ako komanda smatra da nisam za mrtvu stražu, kuvaću pasulj, ljušteću krompire, ali bit ću tamo. Ali sa, ne sa ovom ekipom, nego sa onom ekipom koja će da okupira Kosovo, koja ima petlju da to uradi. Sa tom ekipom da. Sa ovom ekipom koja u Moskvi priča jedno, u Vašingtonu drugo, misleći da neće da ih provale, misli što je stvarno smešno. To treba biti toliko infantilan, pa Putinu pričati jedno, a ovamo u Vašingtonu i da te ne ulove. Oni se slušaju i ovi slušaju u Kremlju šta se priča i ovi slušaju šta se sluša u Vašingtonu. A i da ne slušaju. Oni puste, mislim da ne pričamo o duplim agentima i čudima. A kako bi bila ta, što vi kažete, okupacija Kosmeta? Zar ne bi to bilo oslobođenje? Meni je taj termin koji vi predlažete bliži, ali ušlo je u opticaj, neko izvalio okupaciju. A vi okupirate nešto tuđe, što je ovako ima malo lošu konotaciju. Ja sam isto za to, za oslobođenje Kosova. Ali ajde neka im bude i okupacija. Ali ja sam rekao, taj posao je toliko lak i toliko lako izvodljiv, samo treba da si muško i ništa drugo. Ja sam i za to, ne treba slati decu. Kad kažem decu, mislim od 18 do 25, pogotovo ako nije uzeo pušku, pa ga sad ti juriš da mu uručiš poziv što je radio Milošević, to su bile ove velike gluposti i traume i za tu decu i za roditelje. Ali podsećam vas da su Prvi svetski rat su dobili treće pozivci, nisu dobili klinci. Došli su oni klinci, oni 1100 kaplara sa Sorbona ili odakle li su došli sa evropskih univerziteta i ta deca su žrtvovana bez veze. O čemu istorija još ćuti. Sad je došao klinac i on je meni kaplar, a ja prošao balkanske ratove. Sad će on meni da komanduje šta ja da radim. To je isto... O tom velikom ratu sam ja napisao roman Niče iz Guče na 1000 strana, gde sam razobličio i kralja Aleksandra i Nikolu Pašića, ali ajde sad da ne otvoramo tu temu. Prema tome, kažem, to je veoma lak izvoljiv posao, samo treba da si muško i da to uradiš po kratkom postupu. Ali, s druge strane, opet imamo ljude koji kažu ne treba da ratujemo više, ali u sve to bih hteo da vas pitam kako bi se to protumačilo s polja, pogotovo ako pre toga se nešto potpiše što se sada traži. Čekajte, prvo, zašto bismo mi stalno osluškivali šta se priča s polja? Je li Amerika osluškuje šta se priča s polja o njenoj politici? Ili Rusija? Ili Kina? Ili Indija? E kaže, da, ali oni su velike sile. Pa i ti si velika sila. Samo treba da se setiš da si velika sila. Kad dođu godišnjice, evo sad je bilo 100 godina Solunskog fronta, evo onda sam velika sila, jel da? A danas sam mala sila. Pa i danas sam velika sila. Samo, nažalost, Srbi su uvek imali nesreću sa lošim elitama, nikakvim korumpiranim, o čemu je, pa treba čitati samo Nušića i Radoja Domanovića i sve vam je jasno da to nije počelo sa Vučićem, sa mojim Alekom, nije počelo ni sa Miloševićem. To je, Srbi su traže čvrstu ruku i za njih demokratija je alatka s kojom oni ne znaju šta da rade. Ne znaju da to upotrebljavaju, lakše im u ruci leže puška, sekira i to je to. Mi to moramo sebi da priznamo, da postoje narodi koji su jednostavno takvi. Jer uvek kad smo nešto probali sa demokratijom, to nas je odvelo u propast.
Pa da li to možda zato što govorimo, na primjer, kako može da ima jednako pravo glasa onaj tamo u zatvoru, osuđenik, i ja koji sam pošten čovek? Ne samo to, nego ima i druga priča, kako može ovaj seljober koji ceo dan seče šumu, ore, kopa, a ja sam jel da diplomirao u kapetan Mišinom zdanju, kako ja sa njim? I pazite, to je veoma nezgodno pitanje. Ovaj. Moj veliki prijatelj, pokojni Ivan Đurić, vizantolog svetskog glasa, predavao je na Sorboni vizantologiju, koji je, by the way, moj prvi roman Žitije Savino od Bogumila Monaha uporedio sa Bulgakovim i Umbertom Ekom, i to mi znači više nego sva ova srpska postmoderna šiš-miš kritika. Ivan je 1991. kad je počeo više partizam, zagovarao upravo to, da Srbijom treba da vladaju elite, mi, koji bre narodo. I meni je to toliko smetalo. Kaže mi, Ivane, bre, kako možeš tako, kao narod, šljus? Kaže, slušaj me, videće, evo i kroz istoriju i ovo, to se pokazuje tako. Tamo gde su jake elite, to je jaka država. I jedan drugi, sasvim ovaj drugi primjer, ali govori isto, moja baba Popadija, kad bi petkom u Belu Palanku dolazili seljaci da pitaju mog dedu Popoju za savet, gde da udaju ćerku, gde da ožene sina, da pozajme novac, ovo ono, moja baba ih nije primala u prednje dvorište, jer su dolazili u blatnjavim gumenjacima i opancama. Evo kaže, tamo, u zadnje dvorište, da su štale i ovo. Mene je to užasavalo, malte ne sam plako, kažem, baba, pa kako možeš tako da je? Kaj, čuti ti, kad porasteš, vidjet ćeš. I ja sam porastao, i sad, Boga mi, kad se setim te njene priče, priče Ivana Đurića, pa ako ćemo i Platona, Platon je lepo poređao svoje uređenje u svojoj državi. Filozofi vladaju. Vojska ratuje. Vi dole radite. Kakve demokratije, kakva čuda. Mislim da to nama najviše leži. Ja znam da će ovo što sam sad izgovorio, da će to biti užas, ali ja sam takav, ono, što na um, to na drum, mirno spavam i neka dođe neko da me demantuje. Ali zašto se onda socijalizam tako dobro primio kod Srba? Socijalizam se primio zbog pravoslavlja. A ja sad ću reći i to, što će isto biti grozno. Ja mislim da je pravoslavlje pogibelnije za Srbe od komunizma. Jer vidite, dok smo mi slavili nepobedivo sunce i imali srpsku svastiku koju nam je Hitler prisvojio i pojednostavio, od nas je drhtala cela Evropa, od Jadrana do Severnog mora. Kad smo primili na silu, jel da, hrišćanstvo, i kad smo mi počeli ono, nama brišu pod danas u Evropi. Jer, šta kaže po evanđeljima? Ko tebe kamenom, ti njega hlebom, ko te opali po jednom obrazu, okreni drugi, ako imaš dve košulje, daje. Znači, to se nama, ja to hrišćanstvo, ja zovem judeo-hrišćanskom doktrinom Petropavlovskom, s kojom nemaju veze ni Isus, ni Jovan Krstitelj, koji je moja slava, i svi kaže, kako slaviš slavu, a nisi hrišćanin. Pa kakve veze ima Jovan Krstitelj sa hrišćanstvom? On je malog koji se vratio iz Indije, potopio, oprao ga od budizma, vratio ga staroj veri. Kako može Marks da bude lenjinista? Ne može. Prema tome, najispravnije je o hrišćanstvu govoriti kao o Petropavlovskoj judeohrišćanskoj doktrini, koja je nama od Jevreja nametnuta, ko tebe kamenom, ti njega lebo, a oni i dalje teraju oko za oko, zub za zub. Što je bila naš moto, jer naša stara, staroverska, arijevska
geslo je ko se ne osveti, taj se ne posveti. Ovo, ja sam, reći ću još nešto što je nepopularno, ja sam za smrtnu kaznu. Jer smrtna kazna legalizuje krvnu osvetu. Ako neće država umesto mene da osudi nekog koji mi je ubio nekog, pa onda ću ja to da uradim. I mi o Crnogorcima možemo da mislimo šta hoćemo. Ali ja njih cenim između, ako ne zbog čega drugog, zato što drže krvnu osvetu. Pa ne možeš ti meni da ubiješ sina, brata, oca i da odležiš 5-6 godina zatvora. Znate što rade Crnogorci? To kad sam čuo, to sam se naježio. Taj koji im je ubijen u porodici, njegova krvava košulja stoji na ormanu. I ti kad zaspiš, gledaš tu košulju. Kad se probudiš, ti je vidiš. Mislim da sam sve rekao. Pa na kraju krajeva, zašto Amerika ima smrtnu kaznu? A jel da oni su demokrate? A mi smo kao, šta smo onda mi kad ukidamo smrtnu kaznu? Ako su oni demokrate? Šta smo mi, bolidi, debili, šta? Mislim da ne pričam, neko na semaforu na crvenom zgazi nečiju ćerku, čak se i semafor namesti da je on prošao, jel da, na zeleno, i ništa. Kao da je zgazio mačku, što je isto grota, kera, ništa. Zgazio devojku. I sad taj dečak, zato što mu je tata to što mu je, to se plati ovo, ono i sve. I ponavljam, ja sam za smrtnu kaznu, ako nećete da imamo krvne osvete. Ali da li imamo krvne osvete, ovo Šaranović i Bojović, pa su naravno, to krvne osvete? Pa naravno da su krvne. To su klasične krvne osvete i u to se ne treba mešati. Pustiti ljude da oni se namire između sebe. Ako ti kao država nisi sposoban da ih namiriš, da ovog osudiš na smrt, onda pusti ljude. Ovo isto izgleda varvarstvo što ja pričam, ali je veće varvarstvo to što država legalizuje. Da nečiji život vredi 2, 3, 5 godina zatvora. Šta je to? Ali, na primjer, kako da komentarišemo, eto, na primjer, tog roditelja, te devojke koja je stradala, ako je on odjednom počeo da govori kako je on spreman da oprosti, kako je... Pa onda sa tim roditeljem nešto nije u redu. Da bude. Ili je taj roditelj, sad ću biti opet surov i grozan, ili taj roditelj hoće da unovči, kad kažem da unovči, ne mislim bukvalno novac, nego hoće sad da on se pojavi kao u tom javnom prostoru, kao neko ko je ovo ono, kome je možda uzgred nešto i šušnuto, ali imati razumevanje za nekog ko ti je, ako mislimo na istog čoveka, koji ti je silovao i ubio ćerku, i da ti imaš za njega razumevanja, pa izvinim, sa tobom nešto nije u redu. A da se vratimo na ovu priču o Srbima, zašto se nama govori, dakle, iz istorije da su Srbi Sloveni koji su došli u 7. veku na Balkanu? Ožvalavao sam pričajući da to nije tako. Srbi su ovde unazad 12.000 godina. To tvrdi Anatolij Kljosov, ruski akademik koji predaje ovde na Kembridžu. Ne lažem, na Oksfordu. Koji je utvrdio da je srpski gen R1, A1, najstariji arijevski gen na Balkanu i da je Balkan kolevka arijevstva. Odakle su krenule arijevske seobe po celom svetu? Sad postoje dve ove teorije. Po jednoj, zbog demografske eksplozije koja je nastala u Podunavlju, Lepenski vir, Vinča, to su naše kulture, posle potopske, potop je bio u Crnom moru, Noe sišao, se nasukao na Karpate, ne na Ararat, i sišao je ovde. Znači, mi smo ovde od onda.
Zašto Srbi jedini imaju kalendar po kome smo danas u 7528. godini? A potop svi datiraju na oko 8000 godina. Mislim, šta dalje pričati? A to, pod uticajem te nemačke škole, koji su i, naravno i naši akademici prihvatili da su doktorirali jel, da, po Evropi, to je tako gnusno ove laži da to stvarno ne bih ni komentarisao. Čak i jedan veliki Srbin, opet taj Šešelj, je sebi dozvolio da kaže, je prihvatio tu tezu da smo mi u 7. veku došli ovde kao plaćenička vojska vizantijskog cara Iraklija. Mislim što bolje da ćuti. Nemam ovaj nikakvog komentara. Ali vi ste napisali Leonardo na Dunavu. Mislili ste da. Na Da Vincija. Da, da. Pa Leonardo je naš čovjek isto. Ovaj, mati mu je tu iz Belog brda ovaj, ispodavale na Dunavu, koja je završila u haremu, jel da, sultanskom, sa ovom Marom, sultanijom, i onda je došlo do jedne velike razmene venecijanskog, turskog, visokog roblja i ovog, i ona se našla u Veneciji, zatrudnila sa nekim Anđelom, Anđelo se zvao, njegov ujak je veliki duž Venecije, ostao u drugom stanju, morala je da se ta bruka skloni, on je hteo, i crno plemstvo, u kome su bili i Nemanjići, bankarstvo je krenulo iz Venecije, Nemanjići su pobegli posle Kosova tu, preneli lovu, oni su je isplatili da se tornje odatle, ona je jedno vreme bila u Milanu kod Sforce, pa je se išlo dole, onaj notar je nikad nije ni oženio, a Leonardo nije priznao za sina i Leonardo nije mogao da ide u akademiju jer je bio kopile zvanično, ali srećom tu je bio Verokio, isto, Verokio, verne oči, ove otvorene oči, i Verokio ga je primio u svoju radionicu i onda ga je on izbacio. Leonardo je maltene nije samouke, pošto je rastao pod Verokijem. A by the way, i dan danas se u Firenci glavna ulica zove Via Serbica. A Firenca je Virovitica. Jer Crnjanski u jednom putopisu kaže da reka Arno pravi virove kod Firence. I po tome je Firenca poznata kao Virovitica. Planine oko Firence se isto zovu Serbike. I tu bi stao. Ali ono što ste vi pomenuli, dakle, da je zapravo stara srpska religija, odnosno staro božanstvo, da je bio taj bog svetlosti, je li tako, da. Obilje i rata, poznati kao vid. Naravno. I digao sam u hram gore, kod mene, i Bog vid je, to je prvi Bog vid posle 800 godina koji se uspravio, od kada su Nemanjići sproveli genocid na starovercima i bogumilima. To je bila prava Srebrenica, a ne ova koju nam pripisuju. Jer to je, Smilja Avramov je to lepo, pokojno od skora, objasnila, genocid podrazumeva istrebljenje do kolevke, što su radili Nemanjići. A ovamo u Srebrenici nije bilo do kolevke, nego samo muško koje je moglo da nosi pušku od 15. To je, što je ratni zločin, je li tako? Ali nije genocid. I to je toliko prosto i u nauci, i u... ali kad neko neće nešto da vidi, on neće. Ali da li su ti bogumili, koji tako nazivaju, da li su oni na neki način smišljeni kako bi se osporavao srpski karakter Bosne? Da li zapravo danas kad se Bošnjaci pozivaju da su oni bogumili poreklom, da li to u stvari treba da odvoji Bosnu od Srbije u istorijskom ne, smislu? Ne, po meni, to treba da spoji. Ja sam imao tu brošuru, veoma važno i ne znam kako sam je uopšte dao iz kuće. Na Brionima su drug Tito,
Ivo Andrić, Krleža, danima razgovarali da bogumilska vera da se uvede kao zvanična vera u Bosni. I da bi to, da bi onda ovi Bošnjaci koji su muslimani, oni bi se ohrabrili i vratili bi se na bogumilstvo, a bogumilstvo bi bilo, pa ako postoji pravoslavlje i katoličanstvo, što ne bi postojala i treća frakcija, bogumilska. Ali zašto je ona veoma nezgodna? Zato što bogumili tvrde da je Isus Srbin, da mu je mati Kleopatra, da Kleopatra je makedonska kraljica, nije egipatska, tato je bio tamo na službi, pa je zato ona kao... Da, oni su ratovali u Egeju, a ne tamo, kod Aleksandrije. Kod Soluna, u akciju. Tu je se sudarila Oktavijanova flota sa njenom, Kleopatrinom. E, tu su bogumili nezgodni. Što su oni tvrdili da je on naš čovek rođen u Ohridu, u Filipovoj tvrđavi, koja se danas zove ovoga... Vi ste govorili... Samuilova tvrđava. Vi ste govorili da je on u stvari Rista. Pa da, pa Rista. E, i zato su bogumili morali da nestanu. Zato što su bili i protiv pravoslavne i protiv katoličke priče o Isusu iz Nazareta koji uopšte nije postojao. To je virtuelni lik smišljen na Nikejskom saboru. Skoro sam gledao na festivalu dokumentarnog filma Zimus, je čovek sa Kembridža dokazao da je Nazaret u prvom veku nije postojao. Prvi put se pominje 780. godine. Sa Berklija, teolog, tvrdi da je Kleopatra Isusova baba ili prababa. Lako ću se ja s njim dogovoriti da li je mama, baba ili prababa, ali mi smo na jednom pravom tragu koji ne odgovara ni katoličkoj crkvi, ni pravoslavnoj, pa ni srpskoj pravoslavnoj crkvi ne odgovara da je Isus Srbin. I taj narod mora da propadne. Nažalost, ja mu želim sve najbolje, ali on ima taj samoubilački poriv toliko jak da mu, bojim se, nema spasa. Ja sam uradio sve što sam uradio. Stavio sam ovo na sebe, digao sam kip Boga Vida gore, držim svake godine akademiju na te teme. Ja ne znam više šta da radim. Ja moju dušu spašavam, a ovi drugi, Irine i ovi ostali, ne znam šta rade i šta misle da rade sa svojim dušama. Ali da li su Aleksandar, Isus, Cezar, Buda jedna ista ličnost? Vidite, Plutarh, autoritet. Plutarh kaže da se Aleksandrov dvojnik i peharnik zvao Juda. Aleksandar imao 12 generala, ovaj 12 apostola. Obojica kao umiru u 33. Nijedan i drugi nisu umrli u 33. By the way. Ovo ima Roksandu, ovo ima Mariju Magdalenu, la, la, la. Priča je potpuno. S druge strane, Aleksandar, do pojave Aleksandra u Indiji, Buda se nije pojavljivao u ljudskom obličju. Odnosno, imao je telo čoveka, glavu slona. Ganeša, čuveni. E, i njegova mama je začela sa Ganešom, sa slonom, mislim. Priča je blesavija nego što je Marija, mati Gavrilo joj šapnu na uvo i ostalo u drugom stanju. Mislim, Arhanđel. Ovo je još blesavija priča. Kad vi gledate kako je te prve figure Bude, on ima, oni kažu antičku odeždu, ja bih rekao makedonsku, odnosno našu odeždu, odnosno Aleksandrovu odeždu. I postoji, imam ja taj roman Pisma Aristotelu, juče prekriče sam dobio vest da mi se prevodi roman u Cirihu i to će biti prvi koji će izaći iz ove Srbije napolju. Meni je dovoljno samo da napravim tu pukotinu da bi dobio zasluženu Nobelovu nagradu. Ja to pričam otvoreno i ja ću ju dobiti. Mali Đoković je pred ogledalom stajao i pričao da će osvojiti Wimbledon i osvojiti ga. Pa osvojit ću i ja ovo. A samo još ovo da kažemo vezano za ovu priču. Dakle, ispada da je Isus izabran faktički da bude Bog. Da on nije,
da kažem već. Nataša, sad ću, evo, ajde i to da vam ispričam do kraja. Znači, Kleopatra gubi pomorsku bitku sa Oktavijanom i šalje malog u Indiju. Zašto u Indiju? Pa tamo je tata. Između Aleksandra i Kleopatra nema 300 godina. To su Ptolomeji. To su izmislili 14 Ptolomeja i 7 Kleopatri bez biografskih podataka. Samo da nategnu 297 godina između njih. Ajde da kažemo i da postoje tih 300 godina. Zašto ona šalje njega u Indiju? Pa tamo su Aleksandrovi potomci, veterani koji su, imaju kraljevstvo koje je živo do dan danas. I taj kralj dolazi u Makedoniju i ima sve državne počasti. To kao kašmirska teritorija. Ovaj, na uglu Kašmir, Afganistan, Pakistan i ovo, kako se zove, Tibet. Tu su se oni. I oni su poštovali ovo sunce do 1974. godine i onda su iskovitlali i primili su meki islam, znači mogu da piju alkohol, da se mole gde hoće, samo da su, se zovu da su muslimani, ali su zato dobili autonomiju. I taj makedonski kralj dolazi u Skoplje, crveni tepih, počasna straža, himne. Bio je prošle ili pretprošle godine, ja ću ići kod njega. Možda ću tamo ostati ako me vi Srbi još nervirate. A što kažete vi Srbi? Pa ne znam kako da... Ja se u Srbiji osjećam kao da nisam Srbin. Sad ću izneti jednu rasističku teoriju i tu će Saša Janković da me oplete, mislim. Zbog čega ću se mnogo uzbuditi. Ali postoje Srbi... ono što sam pričao, Arjevci, koji se sećaju onoga. A ovi drugi Srbi koji su se mešali tu u Pomoravlju s Turcima, s Čudima, sa ovim Jevrejima, sa Cincarima, njima je to, taj čip ispao. I, a ima nas, koji nas je, mnogo nas je manje, nažalost, koji se sećamo svega ovoga o čemu pričam kao da je bilo juče. I zato ja kad me Srbi iznerviraju, ja kažem vi Srbi i napravim distancu koja je ironična i nadam se humorna, ali sa puno ironije. A kako gledate na ovaj raskol u pravoslavnoj crkvi? Pa znate šta, kako su nastali, tako će se i raspasti. Sve što su radili nama, sad će se njima vraćati. Sad ću reći ti još jednu gnusobu. Spale se srpski manastiri jelda na Kosovu. Karmički taj posao obavljaju Šiptari, koji će opet biti kažnjeni zato što to rade. Ali Nemanjići moraju da budu kažnjeni za ono što su oni spaljivali cela sela samo zato što se slavio Bog Vid. Znači, to su ti karmički procesi. Oni su palili nas, njih pale Šiptari. Šiptare će sutra paliti, možda baš Amerikanci, zajedno s Rusima i tako dalje. Karma, zakon karme se ponavlja. Ali rekli ste da očekujete Nobelovu nagradu, da li očekujete prijem u Sanu možda? A u Sanu teško. Imao sam, moj rođak je Vlada Kostić, ali ne pada mi na pamet da ga molim da nešto, da lobira za mene. Neću čoveku da... I ovako ima puno problema i mene posebno nervira zbog njegovog stava o Kosovu. Ne znam šta mu to znači da se u roku od godinu dana dva puta oglašava kako se oglašava. Tako da ima unutar akademije, ima veliki otpor prema njemu. Tu su neki čak i moji školski drugovi u tom bloku protiv njega, ali meni akademija... Kao što mi je Ninova nagrada nekad mnogo značila, sad mi više to ne znači, tako mi ne znači akademija. Nemam vremena, žurim u Stockholm, a žurim i u Hollywood. Jer sam u 72. godini snimio film Bezbožnik po mom romanu, koji će biti nemi film, Čaplinovski, koji će trajati 4 sata, znači duži od Rubljova. I
ja ću po spartanskom običaju ili sa štitom ili na njemu. Imam velike ambicije da napravim haos. Prvo na festu, a onda u Kanu, a onda Berlin, Venecija, la la la, pa do tamo, preko bare. Mislim da će taj svet, taj moj film, da uzdrma svet. Reći ću vam samo jednu rečenicu. Pejča, koji važi za seosku ludu tamo na Suvoj planini, Bog mu se javlja, kaže, pustit će potop. I njega je odobrao od Noevog semena. I poslao ga da gradi Noevu lađu. I sad Bog nadzire njega, kako on to radi, ovo, ono, i ovaj kaže, gospode bre, dao si mi plan, ali ovo liči na mrtvački sanduk, a ne na lađu. Ako se sećate po Bibliji, lađa mrtvački sanduk, ovi veličine fudbalskog stadiona. On kaže, gospod, ma čuti bre, kaže, gradi, nisam ja pravio plan. Pa kaže, ko je pravio? On kaže, gde je krma, gde je kormilo? Ma plan je pravio, bre, ovaj inženjer iznad mene. To priznaje gospod Pejč. I samo još jedan, imao šest dijaloga koji su razvorni. On ga pita, gospode, je li istina ovaj Isus iz Nazareta tvoj sin? Kako bi taj uopšte nije postojao. Moj sin je Leonardo da Vinci. Eto, samo da ima te rečenice u tom filmu, on mora da bude zapažen, makoliko se to nekima svidelo ili ne svidelo. Ali zašto ste odlučili da bude nemi film? Zašto? Zato što mislim da kriza svetskog filma, ne samo srpskog, počinje onog časa kad je film postao zvučni. Sad, Charlie Chaplin nije znao da napravi zvučni film. Ali on je znao da se pojavom zvuka pažnja gledalca se cepa. Sad vi jurite onaj titul ili glas i jurite sliku. I niti možete sa glam da ispratite tekst, niti sliku. I tu počinje, naravno ja ću imati one oblačiće kao što ih ima i Chaplin. I na špici je Chaplin i na kraju je Chaplin, jel da? Ali ja mislim da nešto u ovom filmu, ovo danas, pa taj Kusturica koji je, jel da, važi za nekog filmadžiju, kada on priznaje da je film postao zabava, pa nije zabava, film je umetnost. Ako si za zabavu, idi u Hollywood i snimaj tamo ono, da ne kažem šta. Između Hollywooda i našeg Pinka nema nikakve razlike. Ono je samo možda rađeno profesionalnije, tehnološki savršenije. Inače, ja gledam kad sam pri televiziji ujutro na N1, oni daju 10 top 10 najgledanijih filmova u vam. Pa šta je on? Wow, bao, bu, bam. Neke spektakli, požari, ubistva, saobraćajne nesreće. Pa je to film? Nije. Film traži veliku temu koju moj film ima. Nastupajući potop i razgovor gospoda sa novim Noem. I kroz tih šest razgovora, da ne ponavljam koji se razgovor vodi. To je velika tema. Bez velike teme nema ni velikog filma, nema ni velikog romana. Šta, Rat i mir, pa mora da bude velika tema. Braća Karamazovi, Oca ubistvo, pa mora da je velika tema. A šta ćeš ti da praviš veliku temu, neka love story, on je špijun, ona je šta ja znam šta, ovaj je kriminalac. Pa to može za bolide, ali to nije umetnost. To je zabava za bolide, koju treba kao u vreme inkvizicije zabranjivati. Opet govorim jednu jeres. Kao estrada. Koja bre je estrada? Hajde tamo u šatore na vašare i nema nikakvog publiciteta, pogotovo ne na državnim televizijama. Za mene su Lepa Lukić, Cune Gojković i Tozovac estrada, ali jedna kvalitetna estrada. Svako jutro, pošto imam samo tranzistor, ja slušam ujutro 4-5, koja se tu muzika, evo meni se steže grlo,
stara makedonska, prizrenska, koje su to pesme, koji su to glasovi, pa ono da vam pođu suze ujutru u 4-5, od vranje. A šta ovi slušaju, bolidi? To treba, to je Platon zabranjivao. Ne možeš to da slušaš i ćao. Zna se šta je muzika, himna, ozbiljna muzika, onove, i zdravo. A ovo ide na vašar, pa tamo lumpi. Ali vi sećate 90-ih, da je tada otprilike i počeo taj turbo folk i ostalo, a u isto vreme imamo ono, kada je Milošević proglasio onu godinu kulture, pa je išla da. Ona špica, lepše se... A kulture. Da budemo pošteni, počelo je pre Miloševića. Hvala Bogu, odrastao, mislim, proveo sam pola radnog veka u Bermudskom trouglu Lipa Šumatovac Grmeć, gde su se oni skupljali i pre Milošević. I gde je ono, vau, idem, gde idemo večeras, da, bum, aj mi nabaci vamo u Jugoton, ja tebi ovamo. Počelo je to... Pa, Boga mi, počelo je ranih 80-ih, je to počelo. Kod Miloševića je to eksplodiralo, pa sad više ovo nije ni eksplozija, ovo je ne znam šta je. Ovo je atomska eksplozija, Hirošima. A da li tačno da ste vi, da ste se vi sa Miloševićem posvađali zbog jedne fotografije? Pa jeste, to sam pričao 100 puta i samo ću reći u jednoj rečenici, imali smo intervju s Mirom Marković, ona nosila onu... Cvet. Cvet, on je mislio da je, nekomu je javio da je taj cvet, a cveta nije bilo. A ja sad ne mogu njemu u 3 ujutru, kad je Nin otišao u štampariju, i oštampano već 60.000, tad smo se štampali skoro 200.000, da ja njemu objašnjamo da na fotografiji nema cveta. I kad mi je rekao da izbacim fotografiju, ja sam neko, alo čoveč, kako misliš, intervju bez fotografije, pa kako da izađem u Bermudskom trouglu, zezaće me godinu dana, i on me otvara u majčinu, ja njega u 3, pljas, pljas, posle smo me vato i zagušio, ali to sam već pričao. Vi ste bili u jednom Bermudskom trouglu, sad ste faktički u drugom Bermudskom trouglu, Niš, Leskovac, Pirot, je li to sad vaš Bermudski trouglu? E, sada, upravo treba da objavim roman Čuvar kosmičkog levka i treba mi, evo, 800 evra ne mogu da nabavim da bi štampao moj najnoviji roman Čuvar kosmičkog levka, koji je posvećen mom profesoru gimnazijskom iz 9. Beogradske filozofije, zbog koga je 8 nas otišlo na filozofiju, između ostalih i Đinđić. Samo on je 5 godina mlađi mene, ja ga ne znam ni iz gimnazije, ni na fakultetu. On je toliko nas okupio, tako da je radnja romana, on dolazi kod mene na Suvu planinu, a njegova ćerka je u NASA agenciji, dete je bilo, sa 22 godine je stiglo do NASA agencije bez veze, matematičar, ono, Mileva Einstein. I onda smo mi čuli da je NASA satelitski snimila kosmički levak iznad Suve planine, koji je u prečniku 40 kilometara. I da se taj levak pravi baš kod mene. Gde sam ja digao Boga, odnosno tu su Najdanovi krugovi koji su 800 metara od mene i da je to tu. I da je Tesla znao za to i da je tu dolazio. E, znači sad nisam u trouglu, sad sam u kosmičkom levku. Sad ste u levku, da. E. A šta je zanimljivo, ono što je, na primjer, sada uzbudila javnost, jesu i te najave raznih izgradnja na Suvoj planini i tako dalje, koje bi možda ekološki uništile to područje. E, dobro, hvala da smo došli dotle, jer ne bi smelo da se vratim tamo, a da ne ispričam tu priču. Ja sam bio na N1 kod Minje Miletić pre 2 nedelje i to smo nazvali ekološko varvarstvo lokalnih šerifa u Ponišavlju. Šta se radi s tim, a to sve je u cilju gradnje koridora i mini hidrocentrala. Ponišavlje, koje je uz Pomoravlje bilo jedno od najplodnijih dolina u Srbiji, to je pretvoreno u haos, u pakao. Da samo pogledate, Gordana Bjeletić iz Niša, isto je za N1,
napravila reportažu o tom divljem kamenolomu. Ne zna se ko je vlasnik. To je, vlasnik je izgleda, predsjednik opštine Bele Palanke, Goran Miljković, mi ga zovemo Miljko, i aktor. Odatle je već izvađeno 8 miliona kubika kamena. Od tih para niko nije dobio ni opština, ni država, nisu dobili dinar. Gde se te pare razlažu, to ne zna niko živi. By the way, taj Miljko je već Agencija za borbu protiv korupcije zbog njegovih drugih grehova, mimo ove divlje kamenoloma, donela odluku da on mora da se razreši dužnosti predsednika opštine. Kad smo mi grunuli sa ovim N1, ja i Gordana Bjeletić i ja, došla je jedne večeri Marica iz Pirota da ga vodi. Luksuzna nova Marica, od miline da sedite u njoj. Ali je iz Beograda stiglo, ne, stornira se, da ne ispadne da su Dragan Jovanović i N1 uapsili Miljka, bilo bi nam, jel da, mnogo, nego će biti uhapšen sa ovim drugim lokalnim šerifima koji ovih dana treba sve da se pokupe, a pokupit će se onog časa kad iskrsne neka afera njihova, kao što je recimo da je tata od Nebojše Stefanovića trgovac oružjem, što je na naslovnoj strani NIN-a, i niko sem danasa to nije našao za shodno da prenese tu vest. E sad, ako ta afera počne da se razbuktava, onda će pokriti sa hapšenjem lokalnih šerifa. Taj Miljko, evo, meni sa, kad sam pošao, meni su dali još džebane protiv njega, a što ova Agencija za privatizaciju, za borbu protiv korupcije, nije se time bavila. On je dobio od Evropske unije pare za bušotinu iz koje bi se vodom snabdevalo bazen i sportski centar. Međutim, on tu bušotinu uopšte nije napravio, nego je samo priključio od Belopalanačkog vodovoda ovo. Te pare, isto 22.000 evra, ne zna se gde su. Kad ja u Beogradu kažete 22.000 evra, to je sića, ali dole gde su plate 150-200 evra, to je velika para. S druge strane, veća šteta je naneta, što je Evropska unija to ustanovila i što sada više Bela Palanka ne može da konkuriše ni za koji drugi projekat, jer je izvršena zloupotreba. Tako da ja ne znam ko stoji iza Miljka. Imam jednu blesavu teoriju koju na prvi pogled blesava, a mislim da nije, da je sad iza njega stoji Dodik. Jer Dodik preuzima poslove na koridoru 10 od aktora grčkog, koji su se pokazali stvarno ošljarili su taj posao. Sad Dodik to preuzima Ponišavlju. On ima svoje kamenolome od Ostrovice ispred Sićevačke klisure pa gore do Pirota. Zašto Dodik dobija te poslove tu, u Ponišavlju? Onda sam ja bio ironičan u prošlom broju NIN-a, pa sam rekao, ako Preševska dolina, jel da, pripada Tačiju, zašto Ponišavlje ne bi pripalo Dodiku? Mislim, to sam se, jel da, kao šalio. Ali zašto Dodik? Moje krtice iz Kremlja, imam i tamo krtice, nisam rusofil, ja sam srbofil, što se ne sviđa ni Rusima, kažu da sada Dodik mnogo bolje stoji od mog Aleka u Kremlju. Alek ne stoji nikako. A Dodik postaje mnogo važan, jer sada Putin hoće, ako NATO uđe u Makedoniju, on hoće da uđe sa one strane, da uđe dublje, iza leđa NATO. I zato po meni Dodik dobija taj Ponišavlje, da bude gazda Ponišavlja i koridora. I
To je još jedan znak da je Aleku odzvonilo. Meni ga je, čim meni počinje da biva žao Aleka, znači da, a do juče ono sam se ja kao većina poštene inteligencije tresao kad ga vidi svaki čas iz frižidera, iz bojlera, iz veš mašine. E, kad je on meni sad odjednom, ja imam prema njemu neka nežna osjećanja, to znači da mu se bliži kraj. A, dakle, govorite da će Dodik sada biti izuzetno značajna ličnost. Da. Pogotovo što je sad izabran predsjedništvo. Dodik i znate ko? Dodik i Ana Brnabić. Ne znam koliko pratite te stvari. Ana Brnabić je... Anu Brnabić pozivaju u Bilderberg. Komitet 3. I to... To je sada veza novina, ranije se to krilo, kakav Bilderberg, to ne postoji, Komitet 300, to su ovi teoretičari, ludi, zavere, ovo ono. Ne, sad odjednom, Ana Brnabić vest u svim novinama ide u Bilderberg. Ana Brnabić se slika sa Trumpom. Ana Brnabić izjavljuje, to kad sam čuo pre banda nedelju dana, Ana Brnabić je rekla, prvo je Čepurin rekao da Kosovo mora da se vrati u pravne okvire Srbije, a onda ako nekome to nije bilo dovoljno jasno, onda je Ana Brnabić rekla u Ženevi, bio neki samit ekonomski, isto skoro, bili Nemci, Englezi, Francuzi, ona je mrtva ladna u Ženevi rekla da je Kosovo samo južna srpska pokrajina. Ja sam tri puta preslušavao, čekao naredne vesti da vidim da sam dobro čuo. Čuo sam dobro. Šta to znači? Ana Brnabić, moj Alek je potrošen materijal, sad nju izvlače i izgleda da iza nje stoje i Rusi i Amerikanci. Jer ako ona izjavi u Ženevi da je Kosovo samo južna srpska pokrajina, onda znači da iza nje ne stoje samo Rusi, jer se ona slika LD sa Trumpom, nego možda se i kod Trumpa se presaldumio pa da kaže daj bre, i njima su Šiptari došli do ovde, ne mogu ništa ni s njim da se dogovore. Tako da Ana Brnabić postaje prva violina, tako da će Zorana Mihajlović morati da sačeka na klupi još neko drugo vreme, ako tu ne izbije neki rat i ako je ova konačno ne otera, jel Zorana Mihajlović se jel da obrukala, jel je stajala pored Skota u Nemanjinoj 11 kada je rekao šta je rekao. A da li, na primjer, možemo da očekujemo da će neki Albanci konačno biti izvedeni pred sud, pošto se prognozira, ne znam, da će biti Tači, da će biti Haradinaj. Ja mislim da je njima smišljena podmukla igra, počet će i njih da mi bude žao, da prvo Tači Haradinaj izruči, pa kad to uradi da će onda posle njega. To je slična priča kao Marić i Radovan Karadžić. Radovan Karadžić je praktično Mladić izručio, sve u nadi da će on ostati. Jer mu je Holbrook, Bože moj, u usmenom razgovoru obećao, ako se povuče sa funkcije predsjednika, neće mu biti ništa. Evo mu, nije mu ništa tamo. I samo da to malo ljudi zna, by the way, Radovan Karadžić je hteo se učlanio u moje zelene stranci, pa kada je vidio da tu ima mnogo jakih ljudi, on se brže bolje prešao to tamo na ovo što je posle radio. Malo ljudi zna da je Radovan Karadžić doktorirao u Londonu na temi manipulacija masama. Kao što se malo zna da je moj Alek preko leta išao u London da pere sudove po pubovima.
Znači, oni su tipovani još onomad, i jedan i drugi. I ovaj, uradili su šta su uradili. Tony Blair je, jel da, guru mom Aleku, mislim. Kao što je Holbrook bio guru onom, i završili su, kako su završili. Ali zašto, na primjer, ne znam, evo, pomenuli smo Šešelja već dva puta, zašto je on, na primjer, kao neko ko je na neki način učestvovao u ratu, makar verbalno, zašto je on osuđen u Hagu, a, na primjer, Vuk Drašković, koji isto imao svoje ljude tamo, on je potpunosti oslobođen, nikad nije ni otišao. Znate šta, ja mislim da je Šešelj sam sebe poslao u Hag, mislim, ne bukvalno, zato što se bojao da će biti upleten u istragu o Đinjićevom ubistvu. I onda je on brže bolje, a Šešelj je opet mag medija. Možemo o njemu da mislimo šta hoćemo. Ali s njim biti ovako, teta tet, to je jako nezgodno. Mislim, ja bi znao s njim da ga spustim. Imam dosta podataka o njemu, ali on je veoma nezgodan, kao i pokojni Tijanić. Sa njima je veoma teško bilo, jer oni imaju tu kafansku duhovitost, imaju brze inteligencije, imaju te doskočice u rukavu uvek, i s njima je veoma teško biti u duelu na televiziji ili uopšte na javnoj tribini. Ali Šešelj, moja je ideja, on je to fantastično odigrao. Poslao se u Hag, srušio je Hag, to isto mora, to ne kažem prvi put, to mora da mu se prizna da je razobličio Hag. I tako je napravio, jednim udarcem ubio dve muve. Spasio se istrage oko Đinđića, mada mislim da njegova uloga tu nije neka, sem što je igrao šah cuger sa ovima iz Zemunskog klana i onda ih nagovarao da oni učestvuju u tome. To je Đinđića je ubio SAS, Englezi. Mislim, nemoj se lažemo, to će za koju godinu izaći. Pošto sad mislim da se ne poštuje više ono 50 godina, to će izaći ko je ubio Đinđića. Ovi su možda bili ona logistika, šoferi, vozači, prevezi, dovezi, ali glavni su bili ovi. Ele, Šešelj uradio ogroman posao, prvo se izvukao iz te gužve oko Đinđića, srušio je Hag, tamo je napisao dosta knjiga. Ja neki put kažem, ne bi bilo loše da budem u zatvoru, mada sad ovamo imam punu slobodu, niko mi nije na glavi, ali u zatvoru šta? Imaš doručak, ručak, večera, sve je redano, teretane, basket, futbal, i imaš, još kad bi me zaposlili kao bibliotekara, pa kućeš lepše. Da li si u samostanu, u manastiru ili si u zatvoru, ako si posvećen pisanju, tebi to isto, samo ambijent malo drugačiji, ništa drugo. Tako da je on to odigrao strašno. Pomenuli ste Đinđića. Da li ste vi za vreme Đinđića imali neke, ajde da kažemo, ponude od njega u jednom smislu da se bavite nekim biznisom i tako dalje? Od Đinđića sam imao razne ponude. Prvo, on je dete, rekao sam, s Novog Beograda. Ne znam ga ni iz gimnazije, ni sa fakulteta. Miću nas je upoznao, a bio sam bolji džak i u gimnaziji i na fakultetu. Samo moj tata je kraljev pilot, njegov tata major kontraobaveštajne, i da ne širimo dalje. Upoznao me Mićun, koji je na njihovoj osnivačkoj sednici u Sava centru. Kaže, ajde bre, upoznajte se zajedno. Džiki imao Minđušu klompe, ovako, kao sad ja, Repić. I tu smo se kratko nešto, onda se jedno vreme nismo vidjeli. Onda sam ja, moja zelena stranka bila sasvim ozbiljna. Ja sam imao 120 ogranaka od laktaša u Dodikovih laktaša,
do Vevčana u Makedoniji. Ja godinu dana nisam spavao kući. Spavao sam po autobuskim železničkim stanicama, u vozovima, neki put i u hotelima gde ih je bilo. Ove, i stvorio sam fantastičnu infrastrukturu. Ove, Demokratska stranka za mene bila po infrastrukturi neozbiljna. Svi sem SPS-a su za mene bili neozbiljni kao arhitektura partijska. E onda, naravno, oni su to sve pratili, a kako sad oni meni da priđu, pa da oni mene nešto, ovo, ono. I tako da su, dugo je to bilo onako, ne, nemoj mi prići. Sve dok, baš se ono zahuktalo, recimo, ono, mesec dana pre izbore, ovo, ono. I Điki mene zove, kao, e, care, gde su? A on me zvao care, jer sam ja na Novom Beogradu za njega. Ja ga ne znam s Novom Beogradu. A mene su na Novom Beogradu zvali George Best, igrao sam fudbal. Ne znam, vi ste mladi, ne znate ko je Best. Kako ili? Da ne znam ko je George Best? Da. 66. i tako jest, dalje. Branko Dragaš, moj veliki prijatelj, koji je Zemunac, kaže, ovi Ćente i ovi, a mi smo igrali stalno Zvezda, Zemun, Novi Beograd, i oni zagovaraju taktiku protiv nas. I sad Ćente ili Ljuba, šta znam ko, kaže, ma sve imamo, ali kako Đorđa Besta, bre, da ukrotimo, ne možeš da ga fauliraš, ne možeš mu ništa, sedneti u krilo. A Branko tad bio klinac, imao 10 godina, i slušao Đorđa Bestu. I sad kad smo se konačno upoznali, i kad sam ja rekao da sam George Best, kaže, ja sam, bro, tebi slušao legende tada. E, znači, ja sam bio George Best. Sa Vanjom Bulićem sam bio u Zlatnoj Sidri, to je neki problem. Poginuo je naš vozač i još neko i to se raspalo, a zajedno smo krenuli kad i braća Jelići. Onda šta sam još bio? Bio sam odličan đak, Velja Milošević, stric Slobodana Miloševića, direktor devetek, teo da me istera, što sam imao neku Beatles prizuru bez veze, nešto malo preko ušiju i ovo, pa je stalo iza mene nastavničko veće da me odbrani od Velje. I bio sam lep dečko, mislim, zašto da to krijemo i lažemo. Tako da sam ja za Đikija bio polubožansko biće na Novom Beogradu. A mi smo oko njihovog solitera ovakvim žutom kredom nacrtamo dok smeju da se igraju. Ako izađe iz krede, slede sankcije, ćuške, ovo ono. I on je to sve stoički se kuvalo u njemu. On je taj mangupluk i druženje sa lošim momcima hteo po stare dane. Ne ide, sve u svoje vreme ide. I onda mi je, kaže, aj se vidimo. Kaže, dobro, dođi kod mene kući. Ja sam tamo stanovao kod Botaničke bašte. Zvoni na vrata, ja otvorim, ne mogu da poznam čoveka. Nema Minđuš, nema Repić, ono, mašna, ovo. Rekam, šta se vre čoveče napravio to o sebe? Nemoj zezati, ja idem po Srbiji ovo, pa kažem, pa idem i ja po Srbiji. Idem ovako, kao što sam sad došao kod vas ovde. Pa znam, ali ovo je Demokratska stranka. Šta, vi ste kao nešto ozbiljno, šta sam ja? Mi smo šta, šloseri, ovo, ono, uličari, ovo. I kažem, evo, pa ajde se govorimo šta, da li možemo mi zajedno. Ja kažem, aj, možemo da pričamo, ali ja odmah ti kažem da tog posla nema ništa. Počeš i ovako kako si stilizovan, znači ti za se već dečko malo okrenuo, nema Frankfurt, nema ono, 68, la, la, la. I mi počnemo da pričamo i sećam se, bilo je oko poljoprivreda. I kažem, evo, Điki, uzmemo poljoprivredu, ti si za visoku mehanizaciju, upotrebu veštačkih đubriva da se više daje, a ja sam za konjsku zapregu. Ma kad ti mene zezaš, kažem, ja te uopšte ne zezam, evo, hoćeš da ti dam program nemačkih zelenih, vidjet ćeš konjska zaprega. Zašto? Zato što su u Nemačkoj, pa sada i kod nas,
se pojavili traktori sa ove koje su gume su po metar. I to kad prođe njivo, to se zove betoniranje njiva. Četvrtina njive je neupotrebljiva kad prođe taj traktor. I još ova đubrila. I zato su nemački zeleni stvarno insistirali na konjskom zapadu. Ma daj, bre, to, nemoj, ma pusti Petra Kelly, je luda kod ti. Pa dobro, mi smo ludi, ti idi s ovim pametnim. I tako smo krenuli od segmenta do segmenta i videli smo da ne možemo nigde da se sretnemo. Da bi mi on u jednom trenutku ponudio, pa dobro, hoćeš neki? E da, nudio mi da budem ministar. Jako, ej, za ekologiju, naravno. Ti bi me tero se brijam, da se ukucavam, da beži bre čoveče, ja celog života nemam radno vreme, sad ću kod tebe se ukucavam i da budem smešan sam sebi kad se ošišam i obušam. A on je hteo me veže se, kaže, dobro, hoćeš neki biznis, da kako biš? Jel meni je trebao mi je novac, sin mi je igrao tenis, pa mi je trebao novac. Koji novac? Kaže, pa evo, za 4 marke ti dajem 2 šećerane. Hey, look at me. Ako ti nećeš, ima ko će. I kupio kola. E, to je bio Điki. Da ne pričam šta mi je Branko Dragaš, koji je bio praktično sponsor Demokratske stranke, šta mi je on pričao. Evo, pozovite Branka Dragaša, da vam on pričao o Zoranu Đinđiću, a rekao mi, piše roman u kome će Zoki biti jedan od glavnih junaka. Eto, samo ga zovite da ja ne prepričavam Branka Dragaša. A da li vam je Đinđić pominjao to svoje poznanstvo sa Legijom, koga ste i vi znali? Pa ne, nije mi pominjao poznanstvo, ali to se videlo i po televizijama da su... To je ono što sam malo pre rekao. On je išao u Šilerovu, nemoj da se mi mnogo lažemo. I išao je u Šilerovu i hteo je po stare dane da se sa njima igra. Ne može, nije ti ni vreme, nije i tu si gde jesi. Nisi neki giliptor, nego si premijer. A u jednom trenutku, kad je uhapsio... Šalirova je srušena zato što su imali kasete kompromitujući ne samo sa njim, nego i sa Čedom i sa drugim. Kada je uhapsio onu braću, sad ne znam da li u Loznici ili Šapcu na Vašaru, koji su bili kod Legi. A ja došao kod njega da ga pitam da li hoće država da kupi NIN. Počelo je to se priča. I kad smo to se neuspešno završilo, on kao nije zainteresovan. Mi smo hteli da NIN bude, ima status zadužbine, da mi imamo pravo da biramo glavnog urednika, da nam se ne menja Šarniku uređivačku politiku, to naravno njega nije interesovalo i ništa. I onda ovako na kraju, ja kažem, što ti treba bre da apsiš ove? Pa Legija te doveo tu, da si išao u one, da ne prepričam, da ga došao mu kamerom ispred Nemanje i ne zvao ga da uđe. Rekao mu, izađite sutra 5. oktobra, nećemo ni Guri, ni ja, ni Pavković da izlazimo protiv vas. I sad ti počinješ da ih, sad će da ih šalješ u Hag. E, tad je rekao, ma ja znam ti si sa njima odrastao, ti si slab na njih, ovo, ono, i ti ih malo precenjuješ. Ja kažem, dobro, Điki, možda ih ja precenjujem, ali ti ih podcenjuješ. To je bio pretposlednji razgovor, a poslednji je bio dan kad je prodavao Železaru. A mene zovu se Kozomara koji išao u našu gimnaziju, a isto je bio profesor na Kapetan Mišljenju, na klasičnoj, modernoj i klasičnoj nemačkoj filozofiji. Kaže, ludi Miša hoće da izbaci, on je bio rektor Aristotela iz nastave. Kojim, pa šta ja da radim? Pa zove Điki, ti najbolje s njim stojiš ono. Kažem, ej, ja pored vaš živih profesora, da ja, ko sam ja, urednik sam, ni na šta,
mi kaže, može mi kaže šta se ti trpaš ovo. Ajde, molim te i ajde. Ja ga zovem ceo dan, sreda. Tad prelamamo Nin. I sad on verovatno misli da ga ja zovem zbog železare, da ga pitam kako šta ovo. On i podmeće mi kolesara onog, koji je valjda i potpisao železaru. Prodaju. A na njegov mobilni, ja kažem, mogu Zorana kao, pa ne, ja kažem, znate šta, vidim moje ime, vama ne znači ništa, ni vaše meni, recite mu da se javi. I javlja se u 10 uveče, pošto zna da u 9 šaljem u Ninu Krnjaču, e, caro, čujem, tražio sam, pa kažem, bre, ej, dečko, kad te ja zovem, ima, sve da si generalni sekretar Ujedinjenih nacija, ima se javiš. Pa ne, bio sam u gužbi, ovo ono, jel me zoveš zbog železare? Ne zovem te zbog železare, nego ludi Miša Arsenijević hoće da izbaci Aristotela iz nastave. A to je kao da na građevini izbacite statiku 1, statiku 2. I on kaže, pa šta ja tu da radim? Meni krenuo odavde. Krenuo, pa jel hoćeš da ti bude u CV-u da u vreme dok si bio predsednik, da je Aristotel izbačen iz nastave? Pa ja vidi sa ovim Gavrojem. Gaša Knežević. Sa Gašom Kneževićem, vidi, on bio mi... I ja tu eksplodiram i kažem, ma jebote, Gaša Knežević i Habermas. Ako on, ti ne možeš da shvatiš, sad će Gaša da shvati važnost Aristotela i pljas, tresno mu slušao. To je bilo na 7-8 dana, mislim, ili 11, ne znam. Žao mi je njega, ovaj, novo beogradsko dete bio, ali je mnogo bio, ajde da budem blag, pa da kažem konfuzan. A ovamo, a ovamo, aj s ovim, aj s onim, a, ovaj, ne može tako, mora da, pritom je on, nije završio veterinu, da se ne ljute veterinari ili nešto, on je kao filozof, doktor filozof. Ali eto, i to se tako završilo. Ali šta nam možete reći, na primer, da li znate nešto, posle znamo da je bila ta akcija Sablja, posle toga odjednom Legija se predaje, da li je to bio neki dogovor da se on predaje ili šta je to bilo? Jest. Legiju su nasamarili. Taj Jočić koji je danas u invalidskim kolicima, je bio glavni pregovarač i on mu je rekao, čak su nagovorili i Gurija da Guri bude žirant Jočiću za to. A navodno i za svega Koštunica, jel da, koji posle, jel da, on nik, po pravilu nikad ništa ne zna, jel da. To je mnogo, taj Koštunica, to je veliko zlo srpske politike, ali koje se tako izmigoljilo i nije platio cenu onoga što je uradio za Srbiju. Inače, on je dorčulski jevrin, kopile i tako dalje. To sam napisao u skici za Novu Bibliju pre 7 godina, još me nije tužio. Njegova mati je češka jevrejka koja je u Kladovo stigla, pa je to rasporedio po Srbiji, pa ona stigla u Koštuniće, pa bila sobarica kod nekog Jankovića, pa ostalo ovo, pa je on kupio kuću u Belanovici da se skoje. E, nisam izdržao da u digestu ga ne opišem. Dil je bio da neće ništa biti da se predo. I on se predo i desilo se što se desilo. I posle se Jočiću desilo što se desilo. Na tom istom mestu je poginula i moja tetka Borka Vučić, koja je pitala, mogu da pričam da sam te tetka? Kažem, pa ako tebi to znači, meni još više. Malte ne u kilometar dva postoje te staze po, kao Ibarska magistrala, krcunje na kraju onog ravnoga, ovo je bilo na početku, jel da se vukom.
kome je neko javio, e, izađi iz Mercedesa i pređi kod Dane u džip. Eto i to niste čuli. A da, ono što je interesantno, eto, za pomenutu Borku Vučić, mnogi govore da je ona ubijena, da je ona otkrila ne znam šta, odnosno da je htjela da kaže gde su one kiparske pare, da je tu Dinkić upleten i tako dalje. Ovo je, sad ću ja, ovo kad budem rekao, to će biti velika galama. Ovo je, naravno, najlakše svaliti Dinkić, ovo, ono. Pa sad Dinkić da nađe Borkine pare. Pa Borka je bila svetski maher. Ona je kod Rockefellera upadala ko u kafan. I sad će nju da Dinkić uđe u trag njenom novcu. Nego, po cenu da zaista završim na sudu, zato moram sad da merim svaku reč. Zove mene moja Borkica, kaže, dođi kod mene, nije za telefon. Ona, ne znam šta je našla u meni, stvarno može mi bude tetka, majka, a ispade da sam ja bio njen konsiljere. Kako je ona mene odabrala, ne znam. Ona i Smilja Avramov, one su svakog četvrtka u onom kineskom restoranu preko puta Pinka imali su ženski kružok koji se zove Dragan Jovanović i čitaju moju kolumnu i analiziraju. Što je meni prvo mi je smešno, s druge strane, te dve žene da te toliko uvažavaju, sorry. Neka pokaže neko da su ga tako uvažavali. Kaže, dođi, nije za telefon. Ja dođem kod nje, kaže, ovi stari SPS-ovci mi nude da se kandidujem za predsednika stranke. Šta misliš da li prihvatim? Koji broj je mali broj? A tog malog, mislim, Dačića, znam kad je dolazio sa političkih nauka kod nas na praksu. A ja se vratio s nekog Wimbledona, on sedi na moje mesto. Kažem, dečko, ko ti rekao tu da sediš? Pa glavni urednik. Pa kažem, mi sad sedimo u krilo kod njega. Misliš, ako sediš na stolice Dragana Jovanovića, da će da postaneš Dragan Jovanović. Toliko o tom dečaku. Kažu, gde bre on pored tebe, ko je on konkurencija? I ja sad ne znam, da li se kandidovala ili nije, uglavnom on, to se dešava, ona gine, kongres partije se malo odlaže, jel da, dečak je reizabran. Kažem, ovo ređam samo kao događaje, bez nekih insinuacija i čuda, ali, kako sam on zvao, Uroš Šuvaković. Uroš Šuvaković, da. On je u tom trenutku bio u DB-u gore, jel da, dosta dobro, visoko instaliran, koliko se seća. Bio je neki koktel, valjda u Kuriru, Afs ili Raju Rodić ili nešto je bilo, više ne znam šta. I tu Dragan Hadžijantić, Uroš, i još neko iz SPS-a. Možda Vučelić? Vučelić, ne smo meni da prilazim tako blizu. I Uroš je rekao da je tehnologija krcun, ono, kako je krcun, kočnica i ovo. Ovo sam rekao da spasim dušu, jer sam to, smrt moje tetke, koja je bila na svadbi mog sina kao počasni gost na brodu Sirona i zaigrala prva kolo, to sam morao da kažem. A ko je Vuku Draškoviću javio ono što ste rekli? Ja samo mogu da nagađam. Ako se sećate, pritom kažem, neću da kažem da je on, ali je bio onaj Marjanović, on je isto sa Fakulteta političkih nauka.
On je bio član SPO i bio visoko u policiji. Ja neću da kažem da je javio on, ali u svakom slučaju SPO je imao krtice u policiji, kao što je na kraju krajeva i Šešelj imao. I ima krtice u policiji, ono lovac, laufer, kako mu se zove. Imao je i Vuk Drašković svoje lovce, laufere, topove, konje, šta ja znam, u policiji. Samo je to, hop, hop. I on je desilo se šta se desilo. Da, i on je preživio onaj atentat u Budvi isto. Da. Taj atentat u Budvi, ja mislim da je to fingirani atentat, kao što su, kao što je Bagzi plašio ovoga, kako se zove, Đinđića na, sa Kongom. Kod Arene, da. Ja mislim da je to to bilo u Budvi. Jel, da ga profi promaši sa s terasa s 5 metra, malo je blesavo. Vuk Drašković je isto jedno veliko zlo srpske politike. 68. Znate, kad je bila studentska pobuna i polako su se fakulteti gasili. Pobune su se stišavale. Ostao je filološki, pravni i kapetan Mišina. I onda je izašao drug Tito se ozbiljno uplašio. Jer drug Tito nije bio naivan igrač, daleko od toga da je bio naivan. Mislim, to je jedna od najvećih, ja ću reći, pa baš me brigaš ko će šta da misli, jedna od najvećih svetskih ličnosti 20. veka. Državnik. To, nemoj da se mnogo zezamo, videli smo komu je bio na sahrani. Da li je nekome na sahrani bilo onoliko i onakvog sveta? Nije. Znači, drug Tito je, ja upravo pišem taj roman za koji nemam novac, valjda će se neko kad ovo čuje smilovati. Nije me sramota i da javno prosim. Prosim za knjige, ne prosim za ne znam šta. Ne prosim ni za leba. Drug Tito je znao, i ja u to u knjizi pišem, ovo 50 godina posle 68. A koja će se zvati Čuvar kosmičkog levka. 68. je izmišljena CIA, to je projekt CIA. Znači, ja sam bio CIA-in čovek, a da nisam to znao i mogu sam da poginem od Titove udbe za račun CIA. Zašto CIA? Ako se sećate, 68. je bila najjača u Parizu i Beogradu. Zašto u Parizu? Zato što je Charles de Gaulle bio protiv ulaska NATO pakta u Evropu. A zašto u Beogradu? Zato što se drug Tito mnogo osilio kao vođa trećeg nesvrstanog sveta. I to je bilo upareno da se oni zaljuljaju i ako mogu da se sruše. Drug Tito je, znajući to, pobjegao na Brione 68. Kao što je svoje vremeno bežao Vis, pa tako, igrač je veliki i oprezan. I onda se on sa Briona javlja preko televizije, vidno uznemiren, to se vidi, nikad tako nisam video usplahiranog druga Tita, ali ona staračko usplahiranost, neposredan strah za život, sav uz noju, pa kosica neka neuredna, nešto da ne prepoznaš čoveka. Kaže, studenti, vi ste dobra deca, vi ste u pravu, postoji samo šačica Viet Kongovaca iz kapetan Mišinog zdanja. Inače, vi ste sve okej, dobit ćete menze, ovo, ono, bolje uslovi, tako. U tom trenutku taj Vuk Drašković izlazi ispred pravnog sa Vučelićem, Miloradom i Dušanom Mitevićem, bivšim pokojnim direktorom RTS-a. I igraju kozaračko kolo i pevaju Druže Tito, mi ti se kunemo.
Još tada sam rekao Vuku Draškoviću, neću ipak da kažem šta sam mu rekao, da je Hercegovačko G, i kažem, sad si izdao izdavaće celog života. I on je to. A zašto smo mi šačica Vjetkongovaca? Zato što smo sa godinu dana ranije, 67. zapalili smo američku čitonicu sred Knez Mihajlove i prijavili se za rat u Vjetnamu, naravno na stranu Vjetkonga, nema. I to je isto iznerviralo Amerikance. Amerikanci nisu mogli da veruju da se zapali američka čitonica u Knez Mihajlove. A drug Tito je pa mislio da mu to CIA podmeće, tu paljevinu. I tako da smo mi se provukli, ne znam, evo, živ sam pričam s vama, kako smo se tu provukli nekim, ko zmijice male ovo. I zato je on, kad postoji samo šačica Vjetkongovaca, naravno on nije dozvolio da idemo, ne bismo ni stigli, ko znam, naravno smo stigli do Trsta ili šta je nam gde, zavisi kako bi nas transportovali. Ali su mu Amerikanci rekli, vojno humanitarno možeš da šalješ, ako šalješ vojsku imaćeš posla. Tako da nisam otišao u Vjetnam 67. Ali vi ste naterali i vladu kasnije, dakle, Stambolića, da se uvede dres kod. Da. Pa Ivana Stambolića znam koji je bio poslanik. I moj prvi sukob s njim je bio, mi smo imali svoj sto u skupštini dole, tu je ova intervizija, mi tu, bile su još pisaće mašine, kucaš, jedeš, čekaš, ovi zovu iz redakcije, bio sam još u novostima. Manja Vukotić, a je šef deska. Ako ne pošelješ do 12, gotovo ne ide, a ti ćeš dobiti po njoj kaznu i ovo. I sad je došao sad besan, a on seo, pa doveo još Boška Krunića, autonomaša, Radeta Končara, sina, naravno, i on poslan. Ja kažem, dobro, Ivane, što ste seli tu kada je ovo naš stoje? Pa vidiš da je puno. Pa kažem, pa zabole me što je puno, ovde ne možete da sedite. I to je ono, sam se malo drao, to su svi čuli. I kažem, aj, sklanjite se. To mi nije zapamtio do kraja života, da ne kažem do dres koda, kad je došao da bude predsednik izvršnog veća, mislim da je došao posle Škrebića. I pošto smo mi ulazili na glavni ulaz, i ja sam ovako, tako sam ja išao, i na sednice vlade dobio materijal kao i svaki ministar u vladi. Ne, ja sam i akreditovan. A ja sam bio toliko bezobrazan da sednica je sredom počinjala u 9, a ja sam išao u 10. Zato što oni ceo sad utvrđuju dnevni red, 50, 100, tako, i što ću da ih slušam to. I kad ja dođem, onda Škrebić kaže, evo, Dragan je došao, sednica vlade može da počne. I to sam sprovodio i kod ovog. Ali mene vraća Jovica Stanišić, mladi šef obezbeđenja, kaže, evo, Dragan, ne možeš da uđeš, što? Pa evo ti, uredba, da ulaze na sporedni ulaz novinari i propisano odvojeni. Ja sam odmah znao šta, ja kažem, moćeš me fotokopiraš ovo? I ja se vratim u redakciju. Manja, šta je? Kažem, pa evo šta. Koliko su novinari tad bili jaki, mi smo imali skupštinski klub novinara, izveštača. Mi smo bojkotovali sednice vlade dok nije pojeo tu uredbu. I pošto je znao ko je organizator, polude još više. I treći put gde smo se ono baš... Mi smo imali u Nemanjinoj ona kula, pa gore imamo kao ovalni kabinet. I to je stvarno, to je bila naša soba. E, to se njemu svidalo, on hoće da tu njegov kabinet. E, kažem, naš kad će biti nikad. Mi tu sedimo od Vajkada, tu su i pre rata bila novinarska soba, mislim, pre velikog rata, tiče Đenastera. Tako da je tri bitke izgubio sa mnom i desilo mu se to što mu se desilo, mislim, sve je na
Miloševića, ali ja mislim da nije na ove s te strane. Jer on nije ugražavao Miloševića. Oni koji su bili Stamboličevci, oni su bili s njim. Milošević nije mogao da očekuje glasove njihove, nego ti glasovi su smetali, reći ću, opoziciji. I tu ću da stavim tačku. A šta nam možete reći o jednoj inicijativi vezanoj za, na primer, usvajanje nekih evropskih zakona ovde, između ostalog i eutanazija? Eutanazija je moja ideja. Konačno smo došli do onoga o čemu najviše sam želeo da pričam. Tu pre dve, tri nedelje, tamo u kafiću dole, u Koloridu, u Beloj Palanci, gde punim mobilni, imaju espresso ko usred Beograda, a košta 80 dinara, tako da je super. I čitam ove novine i izvestna gospođa Žaklina iz Francuske, ima 74 godine, na slici se još vidi da je lepa, seksibilna. Liči malo na Moniku Viti, ako vama to nešto znači, mnogo je stara, kod Viskontija je igrala, ili na Marinu Vladi, koja je isto kod Bunjuela bila, seksibilna baš žena, i ona kaže da je odlučila da u 76. godini izvrše eutanaziju. Uplatila je u švajcarskoj klinici 10.000 evra ili švajcaraca. Jedino u Švajcarskoj legalizovan zakon o eutanaziji. Neki kažu i Belgije i Holandije, ali to je onako. Ali ovde, ja sam gledao u Švajcarskoj kad kola dođu kući ambulantna, pošto i pitam sina šta je ovo, kaže, pa je eutanazija. Znači, idu i po kućama. I ona kaže, kad napunim 26 godina, za rođendan, ručaću sa suprugom i sa tri sina, popićemo vina, tortu rođendansku, la la la, i ja idem u Švicu i imam podršku porodice. I pita novinar, pa čekajte, zašto, kad ste još ovako? Kaže, pa znate šta, ja jeste izgledam dobro, ali sa 74 godine nastupa već starost, a starost je bolest. A sve strasti polako životne padaju, a meni je najteže pada što seks nije onakav kakav je nekad bio. I ja neću da živim tako i neću da budem na smetnji, da ležim u, ja dodajem sada moje, da budem u krevetu sa melnim pelenama, to sebi ni ja neću dozvoliti. I kaže, zato sam se odlučila za to. I ja napišem u kolumni, čak sam malo ironizirao tu ideju, kako bi to bilo super za našeg Aleka da napuni budžete u zdravstvo, da se smanje troškovi za zdravstvo, la la la, da ne mora da trči po MMF-u, po svim ovim čudima. I počnem taj tekst i onda, kad sam prenoćio, kažem, pa malo se više bio duhovit na tu temu. I onda mi to onako, kad vam uđe nešto crv, i kažem, pa čekaj, jel bi ti živeo sa melnim pelenama u ovo? Pa ne bi. I tako ja sad rešim, pišem scenariju za taj film o eutanaziji, gde ću ja igrati glavnu ulogu. Praktično će biti autobiografski film, ali naravno to neću priznati da je autobiografski. A s druge strane nameravam da pokrenem kampanju za legalizaciju eutanazije. I već imamo za 1. novembar u Nišu na Pravnom fakultetu studenti organizuju prvu tribinu gde ja izlazim sa mojom ekipom koja je veoma kvalitetna
i da ideju prvi put javno saopštimo. Možda se pojavimo u Nišu pre toga na nekoj lokalnoj televiziji ako nas puste. I onda krećemo u tu kampanju. E sad, ja sam spreman, naš advokat Tanja Minčić-Marković, koja je oslobodila jednog čoveka smrtne presude svojevremeno i tako, to je njeno, tako izašlo u javnost, ona sprema elaborat o švajcarskom zakonu, kakav je, i ja sam spreman da ga odnesem Ani Brnabić. Sve se nadam, nastavno to, jel da, gde je ona, na kraju krajeva ona nije član napredne stranke. Ali ima feelinga za ta marginalne grupe i za ta pitanja i sve se nadam da će ona prvo ovo da čuje i da će usvojiti da to unese na vladu pa posle u parlament. Ako ne uspemo u tome, onda nam prestoji ono skupljenje potpisa, ne znam koliko treba, da 30.000. Što je ono mučno, ali sve što sam počeo da radim, ja sam završio, pa završit ću i ovo. E sad, ako me pitate odakle ja izvlačim filozofsku argumentaciju za eutanaziju, Niče, rekli smo da je lužički Srbin, a posle ću reći zašto to samo jednom lužičkom Srbinu ludaku može da padne na pamet, je rekao da je Bog, jel da, mrtav, misleći na hrišćanskog Boga. Ima jedna rečenica koju je u mom romanu i koju sam sada izvukao i ovako mi stoji kad se probudim. Kaže, ako daš svoju dušu Bogu, onda ko si ti, jadniče? Znači, ja sam vlasnik mog života. Ja ću s njim da uradim šta me je volja. Na neki način, to je Albert Camus pisao, koji je na neki način opravdavao samoubistvo. To je, pa i Sartre, to je tvoja volja. Da ti živo sebi, nije mi ga dao Bog. I niti sam ovca. Vidite kako je to smišljeno u pravoslavlju, pa i u hrišćanstvu. Isus je kao pastir, a mi smo ovce, mi smo stada. I on mi je dao život. Niti sam ovca, niti mi je on dao život. To ćemo da se pitamo. Meni su moj život dali otac i mati. I dalje me ne interesuje. Ja samo prema njima mogu da imam moralnu obavezu da li ću svoj život da skratim ili neću i da li ću da ga završim kako mislim da treba da ga završim. Hoću da ga završim kao Arijevac dostojanstveno. Arijevci i Spartanci nisu umirali u postelji. Umirali su ili u ratu, umirali su na nogama. I to je ono najkraće što mogu da kažem. A zašto je lužičkom Srbinu Ničeru to palo na pamet? I time možemo i da završimo. Mladi ste, ne znam da li znate za običaj lapot. Živojin Pavlović je snimio film, Vidoslav Stevanović u romanu Testamentu pominje lapot. Lapot je običaj stari, staroverski, nije hrišćanski, da kad čovek dođe u neke godine, nije još legao u krevet, ali tu je. Što kažu seljaci, počeo da baca kašiku. Ono, malo balavi za stolom, ovo, ono. Ili pre toga, najstariji sin ga vodi ispod zapis drveta, koji je u svakom selu. Stavlja se glava na panj preko glave pogača. I onda lupaju po pogaču. Neki kažu samo najstariji sin, neki kažu svi sinovi. I kažu, ne ubijamo te mi, već ovaj hleb kojim se hranimo. Pritom, taj stara se oblačio svečano kao da ide na svadbu, u veselje.
Birov seoski je objavljivao po selu da kad će se to izvršiti. Tako da je to bio jedan seoski ritual veoma cenjen i uvažen. Poslednji lapot je zabeležen u selu Polapotica, koje je od mene ispred babušnice, 20 km recimo od mene. I selo se tako i zove. Poslednji običaj lapota je tu zabeležen 1884. godine. To je čak, car Dušan je palio na lomaču sinove koji su ubijali tako očevi, nije uspeo da iskoreni, jer je to, jel da Bože moj, protiv hrišćanskih učenja. E sad, to sam se pre neko jutro setio, kao Niče, kažem, otkud Niče u to, pa ono, i onda ja ukapiram, pa to je isto mu proradio neki, neka informacija, arhetip, što bi rekao moj guru Carl Gustav Jung, i on je rekao, ja sam vlasnik života. Ko si ti, jadniče, ako Bogu daješ svoju dušu? Jesi ga vidio? Šta? Bog je ovo sunce, jel da, nepovedivo, u kojoj se kleo Aleksandar, pa je čak i taj Konstantin, koji je priznao hrišćanstvo kao državnu religiju, on je rekao na kraju, umirem pod nepobedivim suncem. To su mu poslednje reči. Znači, sunce je moj bog. Šta je iza? Neću da se opterećujem, bre, time. Neka jednog dana ne izađe sunce. Pa da vidimo šta će biti. A hrišćanstvo je toliko drsko marginalizovalo sunce. Kaže, sunce je obična zvezda, a on je kao onaj koji ti daje život. Pa ajde ta zvezda neka se ugasi, a on neka nam daje i dalje život. Tako da, ja znam da će biti to uzbudljiva kampanja, da će da skoče, jel, da svi, ali ja volim, ja sam sportista, sve što više neko nasrće na mene, to mene izaziva da budem pametniji, inteligentniji, da brže reagujem i da brže izločim prave argumente. I na kraju bih hteo da vas pitam, da mi kažete argumente, zašto ste spalili svoja prva tri romana? Dva. Pa zašto? Zato što sam, iako sam jedinac, drilovan sam, kao da nas je 10 bilo u porodici. A i astrološka, ja astrologiju, Bog zna kako uvažavam, ja sam devica. Device su dali da pominjem ko su u mom komšiliku 2-3 dana. Borges, Thomas Mann, Tolstoj, ko veše još? Goethe. Mislim da je ekipa sasvim ozbiljna. I device jesu, evo vidite šta sam ja sve izgovorio, protiv drugih. Ali ja sam još surovi prema sebi. Ja sam najsuroviji prema sebi, najstroži, pa onda moja najbliža okolina trpi, pa sve tako u koncentričnim krugovima. Prema tome, ovi svi koje sam večeras pomenuo sam dobro prošli. Nisam bio zadovoljan kvalitetom tih romana. Onda sam se dugo mučio. Možda sam imao priliku i da ih izdam. Ali ja mislim da bi posle se kajao do groba. Jer ja sam čuvenom Danilu Kišu rekao nešto od čega on nije hteo sa mnom da razgovara godinu dana. Mansarda. Kažem, što ti to treba? To ti si student iz unutrašnjosti, došao si u Beograd, pa sad tvoje muke brucačke, to je toliko prepoznatljivo. U svakom romanu, u svakom filmu ima autobiografskih. U Žitiju u Savinu od Bogumila Monaha ima autobiografskih, ali to je... U Leonardu na Dunavu ima autobiografskih, ali to je ušuškano da primeti samo u vrh glave 4-5 ljudi koji su mi najbliži. Elem, bilo je suviše providno autobiografsko u tim
romanima koje sam zapalio. Ove, i tek treći roman, Žitije Savino, je praktično moj prvi. Ova dva sam zapalio. Dugo sam posle razmišljao da li je možda moglo to da se spasi, da li nije, ali dobro. Napisali smo 15 romana i dva imam na lageru. I jedva čekamo da ih vidimo. I ja. Da. A, gospodin Jovanoviću, hvala puno što ste bili naš gost. Hvala što ste me trpili ovoliko ovu moju suvoplaninsku logoreju. Da. Poštovani gledalci, bila je ova emisija intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji, prijatno. Ustaj, živi, bori se, ne kloni. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.